Princ i prosjak. Nekada davno u dalekoj zemlji živeo je dečak zvani Tom. Tom je bio siromašan, ali srećan dečak. Kako Tom i njegova majka nisu imali novca, on je morao da prosi svakog dana i da se oslanja na dobrotu stranaca. Tom je živeo jednostavno. Iako Tom nije imao novca, imao je ljubav, prijatelje i naravno zabavu. Postoji izreka koja glasi: trava nije uvek zelenija sa druge strane ograde. Ali dva dečaka će to uskoro da otkriju. U palati je živeo princ Edward. Svakog jutra je ustajao kad god je želeo. Edward i Tom nisu imali ništa zajedničko. O, pa ipak je nešto postojalo. Život je Edwardu bio lak. Ali on nije bio srećan. Život princa je bio lak, ali sigurno nije bio zabavan. Svaki dan je bio potpuno isti kao prethodni. Dosadno! Ali onda, jednog dana, se desilo nešto drugačije. Deca su znala da kralj ne voli siromahe u svom kraljevstvu. Ali bez njihove jedine lopte nisu imali čime da se igraju. Neko je morao da ode preko ograde i da je vrati. Ako me stražari uhvate, bacit će me u tamnicu. Rekao je Tom. Njegovi drugovi su znali da je to istina, ali nisu čekali da to provere. Zdravo, rekao je Edward. Gde su tvoji drugovi? Otišli su kući. Gde su tvoji? Ja nemam drugove. Tomu je bilo žao princa i zato mu je ponudio da bude njegov drug. Edward se nikad nije ovoliko zabavljao. A Tomu je bilo drago što ima novog druga. Naročito princa, koji neće da ga baci u tamnicu. Nikad nisam upoznao nekoga ko liči na mene. Ni ja. Ako bi otišao u palatu u mojoj odeći, sigurno niko ne bi primetio razliku. A ako bi ti otišao u selo u mojoj odeći, kladim se da niko ne bi znao da si princ. Dečaci su dobili ideju i odlučili su da je provere. Kako Edward nikada nije bio u Tomovoj kući, Tom mu je nacrtao mapu puta do kuće. Zdravo, Tome, rekla je majka, ne primetivši da to uopšte nije Tom. Umoran sam, moram da legnem u krevet. Gde je moj krevet? Gde je uvek Bleso? Hteo bi da pojedem nešto. Šta je za večeru? Ostalo je samo jedno parče hleba, ali ga čuvamo za doručak. Edward je mislio da je ovo šala. Kako ljudi mogu ovako da žive, mislio je u sebi, dok se spremao da legne u krevet od slame. Da li si nešto zaboravio? Treba da završiš svoje obaveze. I tako je Edward završio Tomove obaveze, pitajući se kada će zabava da počne. Ali Tomu je već bilo zabavno. Dok je prokišnjavalo kroz rupe u krovu, Edward je ležao na slami od koje ga je sve svrbelo i želeo je da je u svojoj palati u svom lepom toplom krevetu. Edward je shvatio da ovo nije ružan san i hteo je da ode pravo u palatu da kaže Tomu da su napravili užasnu grešku i da hoće svoj život nazad. Ali šta ćeš ti? Ješću kada doneseš hranu kući. Kako ću to da uradim? Isto kao i svakog puta. Ali Edward je imao bolju ideju. Odlučio je da ode u palatu i da donese Tomovoj mami nešto hrane.
Uostalom, imali su mnogo hrane. Ali nije mu išlo onako kako je planirao. Edvard je počeo da shvata da život prosjaka nije nimalo zabavan. Nedostajala mu je palata, kralj i kraljica, fina hrana i udoban krevet. I pitao se da li će se ikad vratiti. Plašiš mi mušterije. Ne prilazim ovom restoranu, prosjače. Prosjače? Samo da znate, ja sam princ. Zbog ovoga ćete da idete u zatvor. Izvinite, vaše visočanstvo. Nisam znao da razgovaram sa princom prosjaka. Nisam te prepoznao bez krune. Mladi prinče, morate odmah da dođete. Sluga je rekao Tomu da je kralj veoma bolestan. Doktori u palati nisu mogli da otkriju šta nije u redu i plaše se da će umreti. To je značilo samo jedno. Plašim se da mi je došao kraj. Bićeš kralj, sine. Kralj? Ne znam kako da budem kralj. Uređeno je da mladi kralj upozna svoje podanike. Kada je narod čuo vesti, bili su nestrpljivi da upoznaju svog novog kralja. Starog kralja nisu naročito voleli, zato što on nije brinuo o siromašnima u svojoj zemlji. Tom je bio u pravu. Nije znao ništa o tome kako da bude kralj. Znao je samo kako da bude siromašan. Obećao je siromašnima da će kada postane kralj, prvo urediti da svi imaju dovoljno hrane. Čekajte, on nije princ. Ja sam. Ljudi su se smejali Edvardu i rekli mu da je siromašan isto kao i oni. Ali su mu rekli da se raduje zato što je novi kralj obećao svima hranu i da će brinuti o njima. Novi kralj? Pitao je Edvard. Nije razumeo. Ljudi su rekli da je stari kralj na samrti i da bi oni voleli da što pre umre, zato što se novi kralj čini mnogo bolji od njega. Rekli su mu da starog kralja nije bilo briga za njih, on je brinuo samo o sebi. Tom je uživao u svom životu princa. Ali kada je ovo čuo, setio se koliko mu nedostaje majka i njena ljubav koju mu je dala. Straža? Rekao je Tom. Neka dečak prođe. Moram odmah u palatu da vidim svog bolesnog oca, ali oni nikako neće da me puste. Šta ovo sad znači? Istina je, ovo je pravi princ. A ko si ti? Ja sam samo prosjak. Straža, uhvatite ga! Odvedite ga u zatvor. Naređujem vam da ga ostavite na miru. On nije prosjak, on je moj drug. Kada je Tom ovo čuo, shvatio je da nije sramota biti siromašan. I on i Edward su imali nešto što novcem ne može da se kupi. Pravog prijatelja. Počelo je. Osjećam. Umirem. Osjećam se malo bolje. O, čekajte malo. A, da, tako je. Sada se osjećam odlično. Rekao je kralj. On nije umirao. Bio je toliko pohlepan kao i obično, da je pojeo toliko hrane da je dobio gasove. Dovoljno gasova da polete zmajevi. Iako Edvard nije bio kralj, ipak je uspeo da ispuni obećanje koje je Tom dao siromašnima u svojoj zemlji. Vidite, Edvard je, baš kao i Tom,
znao kako je to biti bogat. Znao je i kako je to biti siromašan. Obojica su naučili da ako pomažeš onima koji su siromašniji od tebe, da je to veoma dobro. Ali najvažnije od svega je što su naučili da je stara izreka tačna. Trava nije uvek zelenija sa druge strane ograde. Ili možda jeste. Ponekad.